Pozdrav svima, moje ime je Čutolog i danas imam nameru da govorim o onome, o našem školskom sistemu, u stvari o teoriji i praksi, njegovom odnosu. Odnosno, uvek, kao što volim, a to je samo na primerima, ništa pričam ti priču. Ovako, prvi primer je, ovo je neka, pa ajde reći ću, početak 80-ih, možda čak i 1980. godina, nisam siguran. Moja mama, kod njene sestre strica u Cirihu, završila arhitekturu i žena tamo došla najnormalnije, sve okej, super. Gleda, razgleda i ostao kao što kad dođeš u neki novi grad kod rođaka. I onda ne znam kako su došli do te priče, oni u nekoj radnji i tetka kaže, pa kao ona je završila arhitekturu, ne znam, nešto se počela, povela se priča, vratno čime se ko bavi i tako nešto. I on kaže, taj lik radnja u pitanju, ne znam sad da li velika je mala, nije ni bitno, i kaže, mrtav ladan, pa kao, dobro, meni treba ono baš da mi neko preuredi, da mi preuredi radnju, evo kao, koliko to košta, otprilike. Mrtav ladan, znači na kecan, kao, pogledaj, to je to, koliko vremena, koliko para i to otprilike. I ona, znaš, ono, ne znam, ja sam tek završila, nemam pojma i te fazone, i onda shvatiš šta je u stvari u priči. Idemo sledeći primer. Ja, završio ekonomski i tražio mi moj instruktor vožnje koji hoće da otvori autoškolu, zasebno od tog svog gazde, kaže, napiši mi biznis plan, ja znam da ti s ekonomskom strukom, ti mi ne napiši biznis plan da ja konkurišem za banku. Ja onako gledam kao, brate, sti normalan, kao, kakav su oni biznis planovi. Ja sam imao neki predmet biznis planovi, odnosno nisi tako zvala, ali nije ni bitno, znači gde se pravio biznis plan i gde prosto se shvatio da to nema veze sa životom, ono se tamo radi maltene prepisivanje, ono, neki primer nađeš, ono, ala iz knjige varijanta prepišeš, samo malo tamo nešto izmeniš i izračunaš tamo sve, već je ti je to dato u Excelovim tabelama i šta ti ja znam. I onda shvatiš da nemaš pojma kako se to radi konkretno. Kad te čovjek pita, brate, napravi mi biznis plan, ti ništa ne znaš. U ovom slučaju ja. I onda ga ja uputim lepo blago meni na jednog mog kolegu, koji je sa Ćaletom radio ceo fakultet i pre toga i dan danas radi biznis planove, on to drži ovde u malom prstu, a ja bi se tu mučio, razuma, bole me ugo, neću što se zbakćem time, neka u njemu posla, neka uživa čovjek. Tako ja to i odradio i sve dobro prošlo. I eto, tako se završila moja priča o biznis planovima, odnosno praksi u ovoj situaciji. I na kraju, šta bih teo da dodam, na primjer, sruši se čovjek na ulici i sada neki student medicine koji sad očekuješ ono kao budući doktor, on to zna kao, ajde čovječe, spašavaj ga, brate, tu vode čovjek. Kakva hitna pomoć dok on dođe, dok ona dođe, on je već odavno otišao. Znači, sad ti trebaš tamo da prvu pomoć daješ, a ti ništa ne znaš, jer ni tamo ne uče ono sve. Sve je to na nivou kao ono na vožnji, kao prva pomoć, to je kao nešto, prepišeš tamo informativno, sve je to kao informativno, zakruži tamo, ono, malo te ne samo što ti ne diktiraju, ono. Tako to ne radi se, znači ono što je suštinski važno, ne tamo podeli definicije, učiš koje ćeš zaboraviš posle 2 dana, daj nešto konkretno. Ovde spašaj čoveka, piši biznis planove ili uređuj radnje, unutrašnji interijer i sve, a ti ne znaš ništa. Znaš nešto iz knjige, a to nikog ne zanima. Samo zanima konkretno, evo ti posao, to uradi mi. I to je to. Eto, toliko o nama i našem sistemu školstva. Ali dobro, šta je tu je, ovo je samo jedan od prikaza. Sigurno će se neko naći sad kao, e, nije baš tako, ja znam ovo. Možda i jeste, ali ti su izuzeci, ovo je većina. Za većinu važi ovo pravilo, to sam siguran. Pozdrav svima i onda vidimo se sledećom prilikom.